Poštovani pratitelji, dobrodošli na naš kanal. Danas pripremamo nešto jednostavno i lagano, je li tako, Ivo? Tako je, pripremamo popečke, odnosno polpete, ljeckavice od tikvica na jedan jednostavan način, brzo i jednostavno, kako smo mi u ljetnom modu, već smo kazali, je li tako, Jelena? Jesmo. Znači, izašli smo vanka iz kužine, jer nam se više ne kuva u kužini. Ovdje je onako ambijent dobar i, ne znam, bolje YouTube algoritam pozna. Više YouTube algoritam više voli kad se nešto snimi vanka. Pa onda kažem, zašto ne bi snimali vanka? Mogli bi i na plaži to ko snimi? Pa mogli bi na plaži, u kostimima. Može, može. Evo, ovdje smo ispod našega kivija. Ima i kivija. Opet isto. Ti si prošli put pokazivati jedan ovaj naš siromašni kivi. Kivi ima nešto kivija. Ovo je jelenino cviće. Vi ste u prošlom videu pisali kako on je super jelenino cviće. Aj, nije baš. A nije baš dobro, viš kako je lipa lantana tamo što se vidi. A je, pa ovdje je ovdje pa viri vamo, pa viri tamo. Nećemo sada. Ajmo mi pripremiti ovu naše popečke, kako mi to zovemo, tikvice. Ajmo prvo reći ljudima šta ide u popečke. Može. Za izradu današnjih popečaka potrebna nam je jedna tikvica ove veličine. Ima pola kila. Pola kila, zamislite. 45 deka, aj malo je veća. Mi ne volimo baš brati super male tikvice, nije ekonomično. Smišan si. 2 jaja, 100 grama brašna, 50 grama parmezana. Tu imamo pol vezice petrušimena i ovdje imamo soli, pa mislim da neće biti više potrebno od jedne žličice. I ulje za friganje. Evo ga, i tu je ulje. Hoćemo na maslinom frigat? Nećemo. Nećemo na maslinom. Bolje je na bilom. Nećemo, ti zbahatiti. Nakon kaže koliko trošiš 500 litara ulja nakon prošlog videa. Ja jedino sam mogla frigat na sinjskoj masti, šta inače radi. Napravit ćemo mi na to na bilom ulju. Ajmo pripremiti ove tikvice. Ja sam spremna. Inače, neki ljudi ne gulu tikvicu, a ja je gulim. Pa to je dobro guliti, ne znam. A šta ja znam, je li mi dobro? Ovdje smo u Dalmaciji navikli guliti tikvice, ne znam. Je li tako? Pa jesmo, mislim. Mi to uvijek ogulimo kako treba. Pa da može ono i skoro. Ako je mlada, ako nije zastarila sad. Pa nije ova stara, ova je narasla. Nije stara, to je mlada, ona naraste u 2 dana od maloga cvita do tolike tikve. Rastu ki iz vode, šta se kaže. Tu nam je ribež i sad ćemo... Malo se moj stol drma. Izribata. Aj, dobro, izribat će ona kako treba. Znači ribamo ovog jabuku tiku. Viš kako ona lipo to riba. Mogaš ti pomoći. Baš super, hoćeš da ti ja ovo ribam malo, aj? A je. A neš ti što imaš ribati jednu tiku. Pa nije ni tvrda. Inače mi kad radimo, nekad i 2 doze ovog napravimo, ali tako? Pa dobro, ovo je sad samo za snimanje. Ovo je samo za snimanje. Ovo je mica maca koja se zove Mak, koji je od susjeda, ali je tu kod nas, kao da je mu je ovo kuća Mak. Kako se reci Mau gledateljima? Mau reci. Mau. A gdje je divljak? Nema divljaka. Divljak mu je seka, mi zovemo divljak od milja. Ajde Mak. Šetnja. Nema ribe danas. Mak obožava sirovu ribu. Pa kad Ivo uvati, onda dobije i ovo. Uvijek dobije. Stavljam žličicu soli da tikvice pusu vodu i da malo omekšaju. I koliko ih ostavljamo? 10 minuta, ne treba? Ma je. 10 minuta bolje, a može i 5. Šta je tebi, to će sad odmah proraditi. Mau, evo ti na, on je gladan. A on je vječito gladan, ja ne znam šta je ovoj mački. Ova mačka je gladna, a mršava to. Bar da meni ima takav metabolizam, ide za 3 mačke, a nikad se ne nadebljati. Genijalno, ja sam ljubomoran na Maka. I cijeli dan ništa ne radi, spava. Spava i ide. To je genijalan život. Pišća. Izgrebat će stol. Ne zovu ga. Evo ga. Ajmo, pusti snije. Ovo je prošlo 5 minuta, već je to lipo otišlo u blato, pustilo je vodu i sad to ona lipo cidi. Ključno vam je riješiti se šta većeg dijela vlage kod ovih tikvica kad se radu tikvice. Da. Tako da ona to treba dobro stisniti svom snagom koliko god možete. A dobro, možeš i na procidlu. A možeš i na procidlu, a bolje ovako rukom. Ovo se ne miče od nas. A on misli da ima nešto. Ja, ali nemam ništa ovdje konkretno, ovo ne voli. Ovo nije vegetarijanac. Mak, Mau. Dobar je lovac. Dobar je lovac. I prije nije bilo dalmatinske kuće bez mačke. Da. Tako da, ovo je mačka od susjeda, ali je kod nas, tako da kao da imamo mi svoju mačku. Kad njoj je lipše ovdje, je tako? Je tako? I te lipše ovdje? Ono uvijek ovdje ide nešto. Kao da imamo svoju mačku, to je super. A ide on i kod drugih? Ide svakdje kod stigne. Pribaćemo nazad u ovu zdilu, onu vodu smo prolili.
Isto malo meni se čini ovdje ima, nema. A evo, to je taman jedan... Mini doza, ovo je za dvoje. Jedna tava. A znaš kako je ovo slatko, ovo se ide samo tako, ode nemilo. Sad ode. To je slama. Ovo znaš kako odu ovi popečci, to samo lapač ovako. Čak se pitan je li nam dosta jedno jaje ili dva jaja. A ne znam, velika su jaja, stav ti dva. Velika su jaja, pa ja ne znam što se mom mužu desilo, on sad bira velika jaja. Pa ja samo sad stavljam velika jaje, evo. Ima brašna, ako bude ritko, stavit ćemo još malo brašna i to će biti super. Popće sve brašno. Stavit ćemo, znači rekli smo 100 grama brašna. Odmah možemo. Neću parmezan. Parmezan, da jedan lipi okus poseban. Okus svemu. I petrusmen, ključna stvar u dalmatinskoj kužini. Neću sve, vidit ćemo sad kad se promiša. Ne možeš mišat na ovome ivnom stolu. Ne možeš to uvati ispod ruke pa miša. Evo viš da se lipo umišala. Da. Ne, viš da nema puno jaja, gledaj. Nema tamo. Inače mi to sve radimo od prilike, znači... Odokativno je nema, ovo sad je najgore, nama je bilo nešto ići, išli smo miriti, stavljali smo onoliko koliko inače stavljam odoka, pa smo mirili na vagi i onda nikad kraja. Da. Jel ovo kad uvati se ruka radi se odoka, jel tako? Gdje? Evo, sad ćemo još od to brašna. Petrusmena neću više. Jel ti ritko? Meni nije. Dobro je, taman je mir. Lipo će biti domaća jaja, parmezan, tikvica, divota. Evo ga. To je to. I već možemo krenuti peć. Tako je. Frigati nema šta. Naša mala indukcijska ploča radi, ali Ivo će kupiti novu sa dvije ploče. I govori kupit ću ovo, kupit ću ono. Pa i uvijek kupi ovo ono. A nije baš uvijek. Evo i pasići nam se čuju u susjedstvu. Ima cijelo životinjsko carstvo. Nema takva ni Dalmacija, to mi volimo. Ovakav nered, konstruktivni u Dalmaciji. Ovo je malo atmosfere da osjetite. Je li dosta to ulja? Nije livaj to ulja, kad samo ga ono maslinovo, onda možeš i ti to liti koliko hoćeš. Vidiš kako činim da vidim ovdje šta piše. Na koliko si stavila? Pa, ja mislim i najbolje na 800. To ti je srednja vatra. A onda ćemo 1000. 1000 stavili, 1200 stavili. Ne volim na ovome frigata, ali eto. Ali eto, izaće nešto. Ona je naučila na plin, a ja ne mogu plinsku ploču kupiti radi vitra, jer sad momentalno puše vitar, to bi se sve gasilo. Ja volim sve na plin, pa čak i auto. Je. Dobre. Evo naša jela se upotila, smo imali malo smo nešto, predah smo napravili zbog iznenadnih posjetitelja, ali dobro je. Idemo dalje. Ništa nas ne smije iznenaditi. Ništa. Jel se ugrijalo? Imamo i čak i valiće. Viš, lipali si, imaš odraz tebe u ovom ulju. Baš romantično. Ne možeš sad, evo sad, ljudi te vidu, ali obrnuto. Ja, baš super. Ajmo mi još ovo provat frigat, jel se ugrijalo? Nije ovo, ipak smo vani. Aj, dobro je, dobro je. Zeznem sad. Onda si sve zeznem, ma ništa, šta puca? Pa nije to rada vlažno bilo. Pa ne znam. Aj, stav ti taj tu popečak da ne bi tu bila nekakvog belaja. Ja mislim da se to ugrijalo. Vidiš da kuva ulje, čovječe. Dobro. Aj, stav, šta puca? Kako puca, nije mi jasno. Ne znam. Napun ti to jer će biti stranji kad puca. Ovo da prosto gledate. Pa bi nije bila vlažna tava, šta je te? Aj, meni koji izraz. A evo, ja ne volim kad ulje puca, to mi je nešto najgore. I ona, još kad se u kužini, ona to ne voli. Pa nismo u kužini. Ali bi ti štricalo ovaj pod ovdje dole. Da. Dobro je dosta, evo, odlično popečaka ima. Super su. Baš dobri. Ja govorim super su, a snimam na tebe. Super su. Ne vidi dalje od mene. Pa ne vidi, sad ona sritna šta ništa ne vidim dalje od njih. Ona mi je draža od hrani. Da. Lipo se frigar ti jaka vatrica, koliko si stavila? 1000, to je tamo negdje srednja vatra, odlično se friga, bit će dobro. Ovo ćemo mi pojesti za marindu. Neće ovo ručka dočekati. To ćeš ti pojesti? Ti ovo ne jedeš? Da. A zbog čega ti ovo ne jedeš? Ima brašna. A zašto ne jedeš brašno? Ovo kao da si na ispitivanju. Neću reći zašto. Nećeš reći, dobro je. Jer gledatelji to žele znati. Pa ne moraju sve znati. Pa ne moraju sve znati. Odlično se friga, gledaj, lipo, tanki po pečici. Baš ono kako ih Jelena lipo zna napraviti. Ima ovdje još i dodatnih opcija da možeš staviti
i neki stavljaju kapule i stavljaju pancete. A ovo je nekako najjednostavnija varijanta i nama najdraža. Pancetu, ali onda pečemo u pećnici. I imamo jednu varijantu i bez brašna. Da. Pa imamo i varijantu bez brašna, da. Je. Onda ide više jaja. Jaja da stvrdnu. Evo obad je prošao. Evo ga, lipo se peću. Ja mislim da ti je ovo za okrećanje, meni se čini. Pa nisu baš sve, možda ova sredini je. Je, viš da je dobro. O, lipo se zazlatila. Te nisu, ili te je slabo vata ovo kuvalo? Zato što Ivo treba kupiti novo kuvalo. Nije nego je velika tava, trebali smo u manjoj tavi raditi. A ja sam... Jer ovo samo vata na sredini. Ali moje Ivo je rekao, to će biti Brže, dobro je. A dobro je, uvatilo je lipo. Eto ga. Izvaditi, a ove šta su bile, odmah druge stavljaš. Nema, ekspres ovdje ide. A neću ja sad ovdje 3 ure. Ali dobro su ispale, ja njih ne volim kad se one pripeču taman tako da lipo bude. Evo, baš su se i nadigle i sve. Ovo je toliko dobro, ovo se samo u letu ide. Znači sad je negdje 11,5 uri, ručak nam je u 2 ure, hoće li ovo dočekati ručak? Šta ti imaš reći na ovu? Šta? Ništa. Ti ovo ne voliš, zato ti sve razočara, normalna stvar. Ali voli meso, stvarno voli meso. Janjetinu. Janjetinu, dajte mu janjetinu. Čača će kupiti janjetinu 20 eura kil. Će ja bankrotirat s tebom? Da. Kad ja ne ljubim tada, jer pa cijeli veš pojadića. Svilja, poja janjetinu, cita u janjetu, ispekli janjet će biti. Da, još. Poja čači ručak nekome. Imate li neka mali ide, to je zdravo da ide mesa. Nije mi bilo žao. Evo, Jelena lipo peče, a on je izašao Jelena nadobudno šta lipo mirše pa se sad razočara. Da, ali ima ti sira parmezana unutra. I... Sira. Nemoj, provat ćeš Pave, poslije kad bude provavanje doćeš. Ajde, sad si slobodan. Je li gotovo? Je. Ili neće biti gotovo. Znači, od one naše doze dobili ste ovoliko 10 komada. Savjet, ako vas je 4, napravite duplu dozu, je li tako? Ako voli. Ovo je tamo... Svi 4 voli. Ovo je doza za jednoga i za 2. Da može onako grickat malo. Sad može grickat. Evo ih se poideju kojako dok se friga. I sad je došlo vrijeme degustacije. Da. Ko će to degustirati? Ti. A onda ćemo se zamijeniti ili ćemo skupa biti? Zamijenit ćemo. Hajmo se čas zamijeniti. Hajmo. Hajde da te ljudi vidu. Ako da smo ljudi željni. Više tebe vole vidjeti. Moje. Ej. Ono su pisali da li Jelena da ostane ili ne ostane. Ne, pa da ostane, svi su tvoji fanovi, čovječe. Pa slušaj, da je bilo pitanje da li da ostane Ivo, isto bi pisali da ostane. Svi su tvoji fanovi, čovječe. Dobro je. Ljubomoran. Nisam ljubomoran, šta bi ja ljubomoran? Pa nisu svi moji fanovi. Lipo ovo složi malo, aj Pijatić napravi lipo. Složit ću, evo sada. Dekoriraj da možemo i slikat lipo, sve. Ajde, idem čao, maknite ovo vidje prvo. Ajde, čao. Evo ga, došao je mali degustator koji ne želi probati jer nema mesa. Vrijeme da ja probam ovaj jedan. Lipo miriše. Jel ti rano? Nije rano. Vrhunsko. Jel tebi rano? Odlično. Ovi popečci su vam sveta stvar. Ovo može funkcionirati i kao samostalno jelo. Ako želite nešto brzo, jednostavno, ne da vam se ništa raditi, onda napravite ove lipe popečke koje funkcioniraju kao samostalno jelo, ali su dobri kao prilog uz bilo koje meso, je li tako Jelena? Šta ti misliš? Tako je. Neka. Baš su dobri. Pa nisam mislila da baš sad samo ćemo ovo isti. Ali ovo bi čak moglo proći kao slatko da se pospe cukrom. A može. Kažem ja. S parmezanom. Presjek mu je dobar. A ne vidi se to, kako će se to... Evo ga, stvarno je lipo, jednostavno, brzo, sočno, topi se u ustima i svakako ovo napravite u vruće litnje dane. Još da smo stavili pancete, bilo bi još bolje. Znači možete malo pancete na sjeckalci povrća isići i baciti u ovu. Nisi ti ja. Dala bi panceta svoj touch, onda vam je to top. Drugi put ćemo raditi, aj. S pancetom. Ništa, hvala lipa i gledajte nas opet za nekoliko dana u našoj ljetnoj kužini iz našega dvorišta. Ti ovo niješ probati? Da. Neće, ništa. Hvala lipa i svakako ostavite komentar, napišite nam nešto. Napišite radite li vi ovo, kako vi ovo radite i vidimo se opet za nekoliko dana u novom videu. Bog. Ti imaš li šta reći? Bog.
Bog. I like i subscribe. To Pavel kaže, like i subscribe. Bože mi. Evo, i ja vas pozdravljam, vidimo se. Ja sam pojeo jedan, još ću sad kad se ugasu kamere pojist koju. Nemam, pojišćeš ti sve. Ma je, di ću pojist sve. Moga još neću. Znam te, dobro. Pojist ću još dvije, eto, dvije ću još pojesti, to još ću ostaviti za ručak poslije. Jel vjerujete mu? Normalna stvar da mi vjerujem. Pa ko će ovo sve pojesti, šta je te čovječe? Pa ovo imaš puknut za pojist. Ma možeš misliti. Ovo se ne ide naglo, ovo stoji na stolu i ovo se ide u prolazu. Znači prođeš, pa za 15-20 minuta poideš drugi, pa onda za pol ure treći, to tako ide. Jer ne ide se na naglo, nego onako u prolazu. Eto ti je taj tu dolje još čeka. Mak nije ništa dobio, on ovo ne voli. Ovo je spiza koja se ide u prolazu. Mak, pozdravi ti gledatelj, aj. Dođi. Nemoj. Dođi Mak. Aj, uvadi ga. Nemoj ga vatat. Hoće prljačete, bišća. Linja se, sad je pun dlaka mu ispada. Bišća pa, bišća s tim dlakama, zato. Ništa, hvala vam lipa i napravite ove popečke po Jelenom i odnosno našem receptu. Bog i vidimo se.